I pozdrav svima, dragi moji ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrošli na Johnny Mede YouTube kanal. Pa gde ste, bre, familija, bre, moja draga, bre, što ima kod vas, kako ste? Nadam se da ste mi fini, da ste mi opušteni, da mi uživate u životu, da vam je sve lepo i meni je, ljudi, danas lepo. Danas, ljudi, nećemo pljuvati po FIFA, neću govoriti da je FIFA teško govno, da je FIFA teško smeće. Danas sam, ljudi, u ljubavi, znači, svi u komentarima, kaj je sad, kaj je odmah, hashtag FIFA najbolja, hashtag FIFA najlepša, hashtag FIFA mobile, svi obožavamo, hashtag FIFA ljubav sa Johnnyjem. Može, to stavite, znači stavljate svi u komentarima hashtag FIFA ljubav sa Johnnyjem, jer su danas stigle brutalne hero kartice i danas će baš biti klip ludilo. I evo nas, dragi moji ljudi, u Fifici Mobile, najjači igrici na planeti Zemlji, a danas vas čeka najjači mogući kontent. Danas vas čeka kontent koji ste svi živi čekali, tako da svi obavezno bacite like da ovaj klip izgrbi, da dođemo do 1000 lajkova, jer znam da mi to možemo, mi smo najjača FIFA familija na Balkanu, nema jače od nas. O bože, kakav početak klipa, e. Uglavnom, dragi moji ljudi, svi živi znate, stigle su nove brutalne, savršeno bolesne, ovaj, kako se zove, hero kartice. Pogledaj ovu boleštinu, pogledaj ovog volera, sine. Znači, pogledaj kartice, 104, 104, 111, 132. Znači, kartica grmilica izuva. Tu je ovaj Markiz, ka ne znam ni ko je ovaj lik, nije ni bitno, igra u Barceloni, strašna hero kartica. Gledaj mu defendera, bukvalno, lopta će proći, ali igrač neće. Kako je savršen, kako je dobar, znači, bruka dobar. Iskreno, ovaj parin je savršena, strašna kartica. Znači, ja ne znam, ljudi, od ovih šest kartica, što su 110 OVR, ne znam koja je bolja. Majke mi, vidi ovog Ricarda. Ovaj Ricardo je meni jedan od najdražih igrača i bukvalno mi previše drago što je drošao. Za ovog, iskreno, ne znam, ovog neki Kelvin, pojma, nemam ko je lik, ali ima strašnu karticu, sine moj. Markizio, jedan od meni najdražih Italijana u istoriji futbala. Kakvih šest kartica, ko je ludilo. A ja danas, ljudi moji, danas, na današnji dan, danas je četvrtak, a vi ćete ovo gledati ili u nedelju ili u ponedeljak, ja uzimam, ljud moj, dve hero 110 kartice. I ne to bilo koje kartice, ne, ljudi, bilo koje kartice, nego meni dve najdraže kartice, znači, obožavam ta dva čoveka, jednostavno moram da ih uzmem, znači, ludilo vas čeka, verujte mi, znači, a paj sad ovako, ljudi moji, znači, ja ću da dođem ovde, znači, doći ću na part 1 i krenut ću, ljudi, od part 1 da vam pokažem koje sam ja to sve igrače do sad hero uzeo. Znači, Gomeza nisam uzimao, a možda ga jednom uzme, nema pojma. Njega nisam hteo da uzimam, ali, ljudi, pazite dalje. Uzeo sam, ljudi, ovog Kulera. Kulera 104, stvarno je bio odlična kartica i mislim bio da sam ga prodao za nekih 30 miliona, tako da bio sam od njega baš zaradio keš. Onda, pazite dalje, Morienteša 106. Njega sam isto, ljudi, uzeo, njega sam bukvalno besplatno uzeo, imao sam sve igrače i za njega sam isto zaradio baš dosta para i jedna od strašnijih kartica iskreno u FIFA je bila kad sam ga ja uzimao. Pa iz dalje šta sam uzeo, Kina, odmah poslije Morienteša sam uzeo i Kina sam imao u ekipi i njega sam prodao, njega sam imao profit, zaista jedan stvarno brutalan igrač i Kin i ovaj Morienteš su strašni. Pa iz dalje šta sam uzimao. Kuajta, kako se ovaj čovjek zove, nisam siguran, 107, brutalna kartica, ludilo i njega sam, ljudi, imao u ekipi dok nisam kupio tog Mesija i njega sam prvo doista zaradio pare, a pazi sad, znači ovo je prvi 110 hero kojeg ja uzimam, a u pitanju je Markizio, jedan od meni najdražih Italijana, strašna je kartica. Treba mi neki strašni defanzivni vezni, pogledaj ocene. Ja, ljudi, ne znam, znači od svih kartica po meni Markizio i još jedna kartica su zaista savršene. I ako su te sve 110 kartice brutalne, a meni ovaj Markizio tako vrišti, tako dobro izgleda. Još imam 17 boostova na njemu, što je perfektno. Gledaj, znači 118 pace, 110 shooting, 135 passing, bukvalno gen gulit kartica i on je, ljudi, prvi igrač kojeg ja uzimam, bukvalno besplatno, ništa nisam uložio, sve kartice u timu koje sam sad ovdje stavio za exchange sam sve imao, znači sve sam imao i sve sam čuvao, čak sam, ljudi, imao 10 ključeva, znači za jednog sam uložio 5 ključeva, tu je, ljudi, Markizio, brutalni, savršeni, 110,
bombonica, kakva kartica, sine moj, znači, brutalno, brutalno, a pazi, pazi koji je drugi kojeg uzimam, znači drugi kojeg uzimam je ljud moj, jedan jedini Ricardo Carvalho, znači moram ovog čovjeka da uzem. Ovaj čovjek je jednostavno obeležio jedan period u Chelsea, jedan od kvalitetnih štopera. Pogledaj ocene, pogledaj karticu, još ponavljam, imam 17 boostova na njemu, potpuno ga besplatno uzimam, znači dinar nisam uložio ovdje, znači dinar ljudi nisam uložio ovdje, čekaj samo da stavim ove sve heroje, znači ove sve heroje da stavim, bukvalno gle šta imam hero igrače, gle šta imam hero kartica, ludilo je, i ovdje da stavim, šta mi ovdje fali? Ovdje mi fali dva, stvarno mi fali dva, ja ne mogu da verujem, ništa boli me ovo, stavit ću dva rajsa. Ko da je bitno, ko da je bitno. Uglavnom, brutalna kartica, jedan od meni dražih igrača i zato kad uzimam, gledaj ga, ludilo, bolesno izgleda, idemo njega da maznemo i to su dve kartice, potpuno besplatno, 210 kartice. E, zbog ovoga volim FIFA, ovo je ljudi kontent, ovo je ljudi nešto, znaš, ovo je kontent, ovo je nešto. I sad idemo ljudi polako, da počinjem da sklapam moju ekipu. Znači imam 400 miliona za transfere. Imam 400 miliona za transfere. Planiram da pravim najjači tim od year team. Ali naravno mora se... Čekaj, nije to. Jel to ovaj sastav? Nije to ovaj. FTF. Šta se ovdje desilo? Šta se ovdje desilo? Pa to nije ovaj sastav. Kako ja imam ovdje 128 over, to mi nije jasno. Znači, za sad nekako ljudi, ja koristim ovaj sastav. Znači, za sad nekako ja koristim ljudi ovaj sastav. Promijenit ću naravno dosta toga, treba i Pulišića da menjam, i Del Piera, i celu odbranu, i golmana, sve ću ljudi to promijeniti, ali za sad tu ostaje ljudi Marquizio i dolazi brutalni, bolesni Ricardo. Pogledaj te dve bolesne hero kartice, znači ne da će me služiti, ne da ću ih koristiti, znači jedva čekam sad i da ih probam, tako sam se naložio, napalio na te dve kartice, znači izgledaju M bolesto, M su jako dobre, M sam i bukvalno besplatno dobio, bukvalno sam ljudi uložio kartice koje mi uopšte ne trebaju, koje mi neće trebati, tako da to je jako super, sad samo sad ne znam s koga da prebacim boostove na, čekaj da vidim, na kome ja imam to tačno boostove, Van de Sar, ne, Pulišić, gdje su mi boostovi, na koga su mi boostovi za defanzivnog veznog, pojma nemam, aj sad ćemo da vidimo, samo prvo da prebacim boostove sa, gdje mi je, gdje je, prvo sa tebe da prebacim boostove na moga brata i jednog jedinog bolesnog. Gledaj kako će da mu skoči, znači gledaj kakva će to kartica, sine moj, da bude 114 bolesna taman Stonesa da mogu da kutarišem, da mogu da ga prodam. Tajo, znači otišao je, na, gledaj kakva je sad kartica, gledaj. Ajoj sine, ajoj ludila, sine moj, ko je ludilo, znači ne možeš da veruješ. Iz koga sada prebacim? Sad sam ljudi provalio da imam ovog 105 Kuluševskog i da nisam uzu skinuo boostove sa njega. Jao, ne mogu ni da prebacim, nemam dovoljno transfer poena. Da li je moguće? Nabavio sam transfer poena iz pasa i hajde da prebacimo na Markizija 114. Markizio, sine moj, već sam skočio na 129. A ljudi, treba da menjam right wingera, left wingera, treba da menjam oba sjema, celu odbranu da menjam, plus golmana i plus da menjam strajkera. Znate na kojem će ja biti over, znači ne smijem sada vam otkrivam ništa. A za sad su tu Marquizio i moj brat Cannavaro, sine boj. Kako dobre kartice, kako? I to ljudi, potpuno besplatno sam uzeo te dve kartice, zašto sam ja čisti genius. Gledaj ovo, ovo je bolesno. Ovo je bolesno, moram sad ljudi da odigram jednu tekmu, da isprobam ove dve kartice. Bukvalno mi je toliko drago i toliko sam ono nekako imao želju i znao sam da će doći ove dve kartice i bukvalno sam skupljao nedeljama te poene i bukvalno sam previše poena skupio i tu su sad i Marquizio i Cannavaro. Nisam znači nijednog heroa prodavao, sve sam iskupljao na gomilu tamo vamo i sad ovaj tim sad dolazi do, ono, do ozbiljnosti. Do ozbiljnosti, samo još dosta tu treba puno toga da se menja, a mi idemo sad na jednu genijalnu tekmu da odigramo to onako muški. Vreme, dragi moji ljudi, da odigramo jednu head-to-head utakmicu, da isprobam ovaj moj savršeno genijalni sastav. Bože,
jao, Markizio i Ricardo, ovi ostali ono, tu i tamo, ali bitni su mi Markizio i Ricardo, znači, koliko mi je drago što su te dve kartice došle, bože, bože, dragi, koliko ja volim te dve hero kartice, znači, savršeno, savršeno, boga mi, ovo ima, okej, okay, zanimli neki sastav, naša da malo kombinovan, ali, a ovo je ekipa, brate, ovo je ekipa, još treba tu bukvalno sve da menjam, znači, sve da menjam, nema šta neću, brate, menjati. Ali Ricardo i Markizio su tu, sine moj, znači toliko sam skupljao te poene, toliko sam ih čekao i napoko sam ih dočekao, znači ludilo, sine, ludilo. Dobro je, dobro je, nismo primili odmah gol, to je najbitnije za početak, nismo primili gol, vidjet ćemo kako će biti, ne, ne, vataj, Van de Sar, sine, brate, mogu si to da skočiš, brate, da si Spider-Man, ti bi skočio, uhvatio to. Sva sreća, nije ništa, znači, šta ja radim? Alo, šta je, Hakimi, šta radiš to? Bravo, Hakimi, ajmo. Jel ovo Pedri, ovo je Pedri, evo ga, Markizio, kako ima dobar pas, čovek, ajde vidimo, ček, da dodam na Markizija, da dodam na Markizija. Markizio, savršeno, pak, savršena kartica, sine moj, dodaj Pelikanu, bravo, prođi dole. Bravo, ajmo jedan dobar centar šut, dobar centar, ne, nisam mislio dole, ali nema veze, kakav gol, sine moj, pa šta radim, rasturam, brate, mili, realno nisam još ni pojačalja dove, nisam još ni skotsku ekipu, a već tako rasturam, sine moj, znači, guzove derem, znači, nema šta, kako dobar tim, kako dobar sastav, sine moj, vidi ovo, ajde Ricardo, ja reko Ricardo će sad uzeti loptu, on ništa, brate, Ricardo ništa, Guardiola, bravo Guardiola, majstore moj, ajmo Ricardo, da vidimo kakav si, daj dodaj loptu Ricardo, Ricardo, Markizio, da vidim kakav, ali Markizio, kako dobro trči čoveče, bre, pogledaj kakav pas, znači, pogledaj kakva predaja lopte, gledaj čoveka, brate, trči Markizio, trči, isprati akciju, sad ću s njim da dam gol, gledaj sad ovo, a jebi ga, vraćaj se Markizio nazad, sire moj, vraćaj se nazad, jesi normalan, bravo, oj Hakimi je bolesno lud, ajmo, bravo Pelikan, samo baci dole, molim te, ne, kako je prošla, Pulišiću sine, pa šta radiš, to je trebao bude gol, sine moj, znači to je trebao gol da bude, sine moj, drži ga, molim te, bravo Hernandez, bravo, spusti mu dole, bravo Guardiola, spusti nazad, bravo, sine, kako igraju, ovaj Markizio je bolestan, ovaj Markizio, iskreno ljudi, ako vam treba neki defanzivni vezni, znači, Markizija 100%, znači, Markizija, iako su sve 110 kartice strašne, ali Markizio 100%, znači, Markizio nije normalan, iskreno, 1-0, prvo poluvreme, laganjeze, znači, ludilo, što bi ja rekao, ludilo, idemo drugo poluvreme, znači, kako je ovaj Markizio dobar, sine moj. Ricardo, još od njega ništa nismo vidjeli. Možda sam se ja zeznuo oko njega. Ne znam koliko je visok. Ako je visok, mislim da je visok 188. Možda sam se ja zeznuo oko njega, nemam pojma. Ajde da ga vidim u nekoj akciji. Znači, ono, ajde, brate, napadni me kvalitetno da vidim Ricarda u nekoj akciji. Molim te. Kako ja igram dobro, brate, lik loptu ne možda mi uzme. Gledaj ovo. Profesionalac živi, profesionalac. Spusti dole, bravo. Ne, kako sam izgubio ovdje loptu? Vraćaj se nazad, Pedri, molim te. Bravo, Pedrinho, ovaj Pedrinho je lud, Ove 104 kartice, ovaj Pedri, stvarno su dobre, nisu uopšte loše. Bravo, Puliša, okreni, čekaj ga. Spusti mu dole, odmah, ajde. O, brate, ovaj Hernandez, znači, to ti je strašno teško sranje, iskreno. Daj Markizio, jel ono Markizio? Nije. Ko je ovo? To je Fernandes, evo ga, jel ovo nije ovo je Pedri, evo ga Markizio, sine, gle koje lopte lik ima, znači lik je bolestan, vidi ga, ajmo šut s Markizijom, šut! Ja reku, daći još i gol, zamisli da je ovo dao brca, znači prevrnuo bi se, ne, evo Ricardo glavom, Ricardo, ja gol, Ricardo! Dobar je, znači, od sad ću igrat strajkera, dobar Ricardo, ubica, gledaj ga, ubica, brat moj, kakav je sine, kakve dve kartice sam ja ljudi doveo, kakav tim ja imam u stvari, ljudi, moji, dragi, ovo je savršeno bolesno, ovo je bukvalno nenormalno, kakav ja tim imam, sine moj, lopta je tamo kod, drži ga Markizio, molim vas, Ne daj mu, drži ga. Guardiol,
spusti se dole, Hakimi, sine moj, bravo Hakimi, o, Hakimi je doba, znači, koja god njegova kartica je savršena, Guardiol, bravo Guardiol, meštre, ovo, dobro je, 2-0, kako igramo, vrate, znači, realno Markiziju je, realno Ricardo namjestio gol, znači, Markiziju je šutno, odbila se lopta u korner, ne znam ko je centrirao, ali eto, gol, lepo, znači, predivno, znači, se dodajem, znači, bolje mujem 2-0, hoću da isprobam ovog Markizija još. Oj Markizio je ludilo, oj Markizio, iskreno, gledaj ga. Znači, loptu, dobro, ajde, oteo mu. E, sada vidimo Ricarda. Pa daj Ricarda da vidimo. Guardiola izbi, dobro je ovo prošlo, e. Guardiola na kraju izbija 2-0. Htio sam vidim malo kako se ponaša Ricardo u odbrani. Dao je gol, molim vas. Znači, Ricardo, evo ga, dao je čovjek gol. Dao je, to je najbitnije i to je tu ljudi, gotova utakmica, kraj, ende, gasi kablove, motaj sve, Ricardo i Marquinhos, dve prebolesne kartice, ovo su dve strašne investicije, a bukvalno dinar nisam uložio, dinar bez dinara, znači 210-ke, znači bolesno šta sam napravio, iskreno, znači lagana pobjeda, laganih 2-0, kakav, mogao sam iskreno da pobjedim 5-0 da se nisam zajebao, realno, mislim ja specionalac, mislim ono, nije sad da se hvalim. Ali realno Markizio, znači Markizio je tata igre, znači Markizio, sine moj. Čekaj da mi samo, koliko je on visok? 183, pa malo je niži. malo je niži, malo što bit problema, ali nema veze, malo je niži, ali kvalitet, brate moj, kvalitet je kvalitet. Kvantitet je kvantitet, ali kvalitet je kvalitet. Dve strašne, potpuno besplatne kartice. Baš mi je drago što sam ih doveo. Vi pišite u komentarima kako vam se svidio ovo video. Podrži ga obavezno lajkom i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao, zdravo, veliki pozdrav!